Istakla bih da nova pravosudna profesija neće ugroziti već postojeće, a posebno ne advokaturu, jer su polazište, interesi i priroda prava i ovlašćenja kod njih razlikuju. Svakako, zakon bi trebalo da donese rešenja kojima se javno beležništvo i advokatura ne isključuju i ne prepliću. Advokati ne mogu da obavljaju notarske poslove, a ni jedna od njih se ne daje prednost po značaju i pravima. Shodno tome, cilj novog zakona je da se ove dve profesije uzajamno dopunjuju i koriste jedna drugoj, a posebno državi i građanima, zadržavajući svoju samostalnost. Prvenstveni cilj i interes za državu i građane Srbije od uvođenja javnog beležništva trebalo bi da se ogleda u povećanju pravne sigurnosti u pravnom prometu. To će biti posebno značajno za promet nepokretnosti koji u Srbiji bremenit problemima. Javno-beležnička isprava će pod određenim uslovima imati značaj javne isprave, što podrazumeva određene garancije za njene sadržine i odgovornost notara za tu ispravu.